Kancelarija za mlade u saradnji sa gradom Zrenjaninom, Eurobanat internet televizijom, poslovnim inkubatorom i kulturnim centrom grada Zrenjanina organizovala je obuku za učenike ekonomsko-trgovinske škole Jovan Trajković. Ova obuka treba da osposobi učenike za rad u nevladinim organizacijama, kao i da ih upozna sa osnovnim pojmovima i postupcima vezanim za sačinjavanje projekata i načinima finansiranja istih. Da li ti znači ovo predavanje? Da, ovo predavanje mi mnogo znače, zato sam se i prijavila, zato što mi se sviđa to što će mi ovo pomoći u svom daljem školovanju za fakultet, kao i to što ću posle fakulteta u svoj CV moći da unesem ovo kao jedno iskustvo. Ova radionica mi se sviđa pre svega zato što će mi pomoći oko daljeg obrazovanja i opšte kulture i smatram da bi što više mladi trebalo se priključe jer će im pomoći u daljem školovanju. Radionice su veoma zanimljive i smatram da su veoma korisne. Ova akcija obuhvatiće niz edukacija i radionica koje se odnose na osnivanje, pravno ustrojstvo i funkcionisanje udruženja građana, kao i formiranje predloga projekata i prezentacija. Obuka je raznolika, tako da će biti predavači iz lokalne samouprave, iz civilnog sektora, naravno i Saveta za mlade, Kancelarije za mlade. U toku obuke će im biti prezentovani konkretni rezultati prethodno sprovedenih projekata, a sama završnica obuke ostavljeno je znači, za par praktičnih radionica gde će učenici imati priliku da uz podršku predavača sastave predlog nekog svog projekta. Opšti cilj akcije je podstrekivanje srednjoškolaca za uzimanje aktivnije uloge u lokalnoj zajednici preko pokretanja samoinicijativa, prezentovanja ideja i realizacija istih. Nadam se da smo ih zainteresovali samim tim što su svi ostali i što su se svi izjasnili da će dolaziti i na sledeće obuke. To je već dovoljan uspeh. Malo pre smo čuli da žele da im ova obuka bude sutra sastavni deo njihovih CV-a. Mi želimo da zaista ih obučimo i da oni uspešno rade i apliciraju i realizuju budući projekt. Postizanje nivoa obučenosti ove grupe mladih ljudi za pisanje konkretnih predloga projekata i dobijanje mogućnosti da se bar jedan takav projekat sprovede predstavilo bi ogroman potencijal grada Zrenjanina za budućnost.